sad je ona strana tamo opasna. A gledaj to, ova greda koliko je velika. No, nosića greda bio, spratna nosića. Idem, je uzela neki drugi pravac na vamo, pa je pa ne može, daleko ona, bilo. Pa ona je tako, na daleko bilo. Ona je povezivala na vamo. Daleko bilo. A to je, dokle je bila ta kuća što je pala? Molim? Dokle je bila ta kuća što je pala? Koliko je visoka bila? Evo. Isto, u pravcu... A to je toliko visoko bilo? Da. Ali ovaj deo nije bio. Znači, odatle do ovamo je isto ovako bilo. Ovako? Da. Odavde? Da. Znači, palo je to... Ta visina do ovde. Do ovde. Znači, ovde je bio zid. A i taj krov od ozga je pao? Da. I taj krov od ozga. Znači, u toj širini kako drži sad ovo, to je bilo ranije palo. A sad je palo tamo ona strana, sa ćeremidama i ono. A to je bilo ranije palo na ovamo.